Uvek sam ja tu, Goksi, bilo da li ovde pored vas ili sa strane, ali sve slušam. Znaš da sve pratim. Mi smo časkali ti ja iza kamera dok je Olja čitala hedove. Naš dobri duh koji se tu tako... Da, često se bojim da ne zasmejemo nešto Olju i onda se onako povučemo sa strane i komentarišemo. Da baš se trude, mnogo se trude. Znači, baš ih ne primećujemo. Ali i dajemo i podršku. Dajemo, naravno. Kako staje stvar i predugo traje neko gubljenje vremena i u tim dijalozima koje smo vodili sa vlašću u prethodnih godinu dana o poboljšanju izbornih uslova, a koji se, nažalost, još uvek nisu završili, jer je vlast praktično i probila onaj rok od 6 meseci do izbora za koji smo imali obećanje da će dijalog biti završen. Sa druge strane, predugo traju razgovori i unutar opozicije, koja nikako da se dogovori o bilo čemu, i mi smo rešili da prekinemo to gubljenje vremena i na sednici glavnog odbora Srpskog pokreta Dveri u nedelju u Užicu doneli odluku da idemo na izbore uprko svim još uvek lošim izbornim uslovima, jer ne vidimo drugu alternativu. Prošli bojkot je imao smisla da ukaže na nedemokratske izbore, ali drugi bojkot bi već bio besmislen. Nikada za ovih 30 godina obnovljeno... kakvim plodom, malo čas ste rekli da je bilo i gubitno. Da vam kažem, kada se radi o ovakvim slučajima, nas ubica sada gleda, pošto nije uhvaćen sa vrlo velikom dozom istinitosti ili iskustva koje imam, ubice ili ubica, u svakom slučaju prate sve što se govori u novinama, u štampi, naprosto očekujući da otkriju nešto što bi mogli da otkriju. Ja sam potpuno saglasan sa Jelenom da vodite računa da ono što piše u novinama, što se govori na televiziji, to nikako ne može uticati na sam tok istrage, jer policija ima svoje metode i svoju neku satnicu, svoj plan kako da uradi, tako da to što se piše u novinama, to su informacije koje se događaju oko slučaja i oko ubica. A prava istina zapravo je još negde veoma, veoma daleko. Ovo je jedan od težih slučajeva, sa pravom možemo reći, jedan od težih slučajeva koji se dogodio u našoj zemlji. Bilo je par takvih masovnih ubistava ljudi, celih porodica, ali ovaj slučaj je interesantan po tome što se dogodio u jednoj, kako si malo pre rekla, maloj sredini. On izaziva sada reakcije unutar te sredine, ljudi su preplašeni, ubice se nalaze na slobodi. Podsjetio bih da ste i vi sami emitovali snimke samog mesta gde su pronađena tela ubijenih i da to pokazuje jednu veoma dobru organizovanost i poznavanje terena, što svakako može da doprinese u ovoj istrazi, jer onakvim ledinama, onakvim rupama i tako dalje, ne može neko da pristupi sve tek tako, već morao je da bude ili da ide da izvrši uviđaj, da pripremi teren i tako dalje. Inače, ako me pitate šta bi po meni mogao biti motiv, svako ko radi sa novcem, posebno ti menjački poslovi gde je novac na dohvat ruke, rekao bih svakome, svako ko radi s novcem nalazi se u jednoj fazi opasnosti i najčešće ste vi sami izveštavali koliko je samo menjačica opljačkano, počeši od plastičnih pištolja pa do klasičnog i dugog naoružanja. Prema tome, ako bi tražili uzrok ovakvog nečega, onda sigurno bi se na tome zadržali. Policija verovatno ima svoje metode da to ustanovi putem evidencija, putem koliko bi novca bilo u svemu. Ja bih se vratila na 99. kada je Severina snimila album Ja samo pjevam, na kome se našla i pesma Dodirni mi kolena koju mi povezujemo sa grupom Zana, je li tako? I ona je rekla, to nije pesma beogradske grupe Zana, nego albanske autorke Zani Nimani i snimila sam je u znak podrške albanskom narodu u borbi za oslobođenje Kosova od srpske okupacije. I šta reći? A tekstopisac je Marina Tucaković, to svi znamo. Kako komentarišete ovo? Tako, ne treba da dođe više u Srbiju. Ja i ne bih dozvolila posle ovoga da dođe u Srbiju. Šta će nam? Znači, od 99. počinje. A šta će nam? Ovakav vid. Upravo to rekla i vaša koleginica Lepa Lukić. Neka joj zabrane ulazak u Srbiju baš tako. Tako je. Normalno. Pametno, lepo. Ali, pazite, tu se postavlja pitanje, opet i ono drugo pitanje je sada, da li to, taj sistem zabrana funkcioniš ili ne funkcioniš. Ja sam više za to da mi kao narod osvestimo. Da bilo normalno da imamo svest o tome da su to na neki način ljudi kojima nije mesto da zarađuju ovde u Srbiji. Znači,
I onda ne mogu da shvatim da bez obzira na to što ti ljudi pričaju o Srbiji, oni će ovde doći, raditi svoj posao, zarađivati, neki čak i žive. Žive tu. Žive li i kao što smo evo više puta rekli i dva puta se udali. Za kraj samo gospodine Dačiću. Pa nije samo ona, imate druge. Ma ima naravno i drugih kandidata tu. I drugih, za kraj gospodine Dačiću, evo samo da vas pitam, pošto nam je tu i gospođa Olivera Katarina, šta mi kao društvo treba da uradimo da jedna velika karijera ovakve glumačke dive ne padne u zaborav? Pa to opet je to pitanje koje se nas tiče. Ja sam i ovo što sam dao ovu izjavu, rekao sam da postavio sam u stvari jedno retorsko pitanje moralnog karaktera, a to je da sam siguran da bi naši ljudi, da bi naši neki umetnici koji bi tako pričali o Hrvatskoj, take žalke kao što je ona nešto rekla o Srbiji, da oni ne bi mogli uopšte da nastupaju u Hrvatskoj. Mm-hmm. Oni i ovako teško i retko nastupaju. A oni ovde kod nas nastupaju. E sad, da li je to dobro ili loše i da li to govori dobro ili loše o nama? Nek svako proceni sam. Da neko će reći to je tolerancija, prazno, neko će reći mnogo smo glupi. Mm-hmm. Naivni i tako dalje. Pa dobro, ajde da probamo da osvestimo da se to dešava, pa da svako po sopstvenom nahođenju odredi. Ja mislim da je tu najbolji lek je za to, pošto je tu reč o biznisu. Mm-hmm. Po džepu. Nikakav problem nije. Okay. Slobodno. Normalno. Jel vama nedostaje scena i pesma? Evo, samo za kraj. Pa, vi znate da to meni godinama nedostaje. Mm. Jer, na primjer, ja u sred Srbije nisam mogla da radim. Mm. To je opšte poznata stvar. E, tu mi grešimo. Tako je. Mi svoje umetnike dovoljno ne cenimo. Ja sam mogla svuda u Evropi da nastupam, a ovde nisam mogla. Što i na sve pamet. To zovemo tuđe, da kažem tako, tuđe. Da. I opet samo da dodam na ovo sve. Da rešimo slučaj gospođe Olivere Katarine. Ma ja se slažem, nego mi u parlamentu teško možemo to da rešimo. Ali, gospodine Dačiću, možete vi sve kad hoćete. Ali hoću da samo da u prilog tome kažem da mislim da postoje ljudi kojima je Srbija mnogo dužna i koje su velika imena za Srbiju. U poznanstvu sa takvom vrstom ljudi i veoma kvalitetnim ljudima koje je Srbija imala, nažalost neki više nisu živi i tako dalje, stekao sam jedno uverenje da mi kao društvo nismo, da mi sebi dozvoljavamo da ti ljudi kada završe svoje profesionalne karijere, ako ih uopšte dozvoljava da se završi ili ne, da su ti ljudi prikriveni jednim velom zaborava i ne samo zaborava, nego i uopšte nepoštovanja i uopšte neinteresovanja. To je nezamislivo, na primjer, da u jednom nekom velikom, u nekoj velikoj zemlji ili možda bude i mala zemlja, ali koja poštuje svoju kulturu i umetnost, je to nezamislivo. Vi znate da ako imate u Rusiji, na primjer, kad dobijate to zvanje, oni to cene i poštuju. Mi ne poštujemo ništa. Ali to malo i političko pitanje da pitam vas. To je pitanje našeg. Pošto ste rekli sve politika. To je pitanje našeg mentaliteta. Archibald Rajdis je rekao za Srbe, ajde, braćo Srbi, dozovite se u pamet. Tako da, generalno, jedna je stvar ovo o čemu je Olivera pričala, to je taj politički i nacionalno pitanje koje je. A znate šta mi je sad zanimljivo? Ali nije sada više ni to najbitnije. Ja znam kako to izgleda, jer sam, nažalost, od svih ljudi, velikim zvezdama, nekim koji su imali i teške zdravstvene probleme, ostali su sami. To je nešto što ne smemo da. Znate šta mi je sad zanimljivo dok vas slušam, pada mi na pamet. Bajaga nikoga nikada nije uvredio, pogotovo ne na nacionalnoj osnovi, ali opet, eto, zabranjen u Hrvatskoj i Zagrebu. A nije ni cajke, kako bi oni rekli. Dobro, to je jedan od primjera.
oni rade, oni to rade po nekom svom, nahođenju. A opet, znate, oni su proterali 200-300 hiljada Srba, možda i više, ne znam sad tačno koliko je u Oluji. U Jasenovcu je i u drugim logorima ubijeno. Ajde sada da sada ne dajemo procenu. Više stotina hiljada ljudi u svakom slučaju. Tako je. Znači, kada imate jednu takvu situaciju, kada imate da te ljudi nisu se vratili, na primjer, izbjeglice se nisu vratile u Hrvatsku, a ona je postala članica Evropske unije. Mm-hmm. Vi imate kada neko tamo kaže, to bi bilo kao da sada u Njemačkoj neko govori Heil Hitler. A mi sada govorimo ili Sieg Heil, a oni sada govore za doma spremni. Šta bi bilo sa našima da odu tamo i pričaju o Oluji? Možete da zamislite taj scenarij uopšte? Ne bi bilo dopušteno. Sigurno. Učutkani bi bili. Na neki način. Pa da. Jeste li doživjeli izdaju neke vaše koleginice ili kolege u poslednje, u da, tokom vaše karijere? Znamo da ima sujete u tom poslu. Pa ja ne. Ja sa kolegama nisam imala nikad neki sukob. Moji sukobi su uvek bili politički. Da, da. Politika je umježala prste u moj život i u moju karijeru. Kada kažemo politika, znamo da estradni umetnici dobijaju mnogi od njih nacionalne penzije. Jeste li vi dobili? Dobila sam. Eto. Jesam dobila. Ipak nisu se ogrešili. Dobro, dobro. Udubila sam se. Njam. Znam gde sam ovog vikenda. Festival, to mi se dopada. Da. Tako, festival. Pa pazi sad, pošto nam je tu i Anastasija, a nismo pevali ništa ovog petka, ja bih ovako, duge noge za igranje, bitno telo. Hoćeš ići na festival ili čuvaš vitke noge? Naravno da ću ići na festival. Malo prije dok je išao prilog našeg Predraga Žambuka, ja sam samo ovako trljala stomak jer ja testo obožavam. Eto, testo obožavaš? Meso, slušali smo danima o mesu, o mesu i konačno je došlo 5 minuta iza nas koji volimo testo. Bravo. To sam ja, evo ga, tu sam. Bravo. Tako znači, da kaže Anastasija koja ne izlazi iz prodavnice zdrave hrane. Radnim danima, ali vikendom. Da, svaki petak izuzetak, reći ću tako. Da, da. Da, da. Bože, mislila sam će ovaj petak proći bez toga. Neće proći, neće proći. Pozdrav još jednom za Tiku Stanica. I ništa, idem ja, ajte vi onda tu vašu promociju Felixa. Čekaj, idem ja, pa da sve rušimo ovde, sve.